Čekaj, jel moguće da ste mi to uradili? Ne, nemam Instagram. A fiksi telefon? Sve sam joj dao, sve sam joj dao! A zašto ti uvijek nadrljaš u mojim klipovima? To mi samo nije jasno. Zato se ti namestiš da ja nadrljam, bukvalno. Prvi izazov za tebe uopšte nije težak. Budi nafuran. Ali onako ultimativno. Ti si uvijek nafuran, ajde. Nico! Brate, ja ovu vodu, znači ja samo pijem vodu, znaš koliko je zdrava voda? Šta je ovdje nafurano? E, danas mi rođendan, majke mi. Bro, sreća rođendan. Moraš da budeš nafuran! Ovo izgleda ko Charles, onaj, prvak u šaku. Prebio bi te, brate, ne bi znao gdje si, brate. Sipaj vodu u usta i probaj da se ne smiješ. Ovakvog lika zaslužuje tvoja bivša. Ja da, i on potvrđuje. Šta je? Šta ti meni šta je? O, Vico! Nisam ja Vico. Budi nafuran. Ko je to? Svi govori da sam ja neki Vico. Pa jesi, to si ti ko će biti drug. Nisam ja Vico. Kako je? Braćo! Da snijamo klip kako sam ufuran. Pa da ne mislite da sam ufuran. Jer ima devojaka? Ima! Ima! To. Ovo je samo dobi. To, samo napred, muvajte, samo napred. Što? Treba mi voda zato što sam ostao žedan. Pa znam. Ne, moj! Aaaa! Pa što, trebam da idem u grad! A što to radiš? Gle, mokne stolica sva! Nakon svakog neispunjenog izazova dobit će vodu po sebi. Nadam se da znaš prvu pomoć jer si mi upravo oduzela dah. To bože! To je bila glupa fora, bravo Vico! Mogu ja jedno? Šta ti je to na vratu? Tako ružno? Jao, to ti je glava, brate, ja još gledam! Respekt! Izvini, brate. Molim. Šta ti je to tako na vratu, gadno? De bre? Jo, izvini, brate, pogrešio sam, to ti je glava. Ma boli mene, k***o. Pusti ga, cringe. Au, lele, buraz, ti si onaj youtuberu, materinu. Šta ima, bro? O, ti si kao ispunio ovaj izazov. Jesam. Čekaj da ti ispolivam vodom. Jesam! Jesam. Ajmo malo da pevaš pesme, budi pevač. Andrijana, sasvim tuđa žena. O, ljudi, mora da čuje pesmu da bi znao kako da peva. Ja ne mogu da verujem. Brati, aj i oceniš pevanje, može. Ajde. Što onaj piše u pozadini? Gde je Andrijana? Gde je Andrijana? Nije Andrijana, nego Adri. On mi ne da ja pevam. Ajme skipuj, dosadan si. Mora bolja pesma. Moraš to u sebe da ubaciš, ajmo sada. Gde je Andrijana? Gde je Andrijana? Ajmo bolje, bolje. Andrijana, bolje. Sasvim tuđa žena. Bravo bre, to je to. To je taj ritam. E, kako pevam, jel dobro pevam? Odlično. Čekaj, on to ima Dex Roka pozadi. Čekaj, imaš Dex Roka pozadi? Da. Lol. Ne se. Pa liči na mene, iskreno. Gledaj, liči na mene kad pogledaš ovako. Liči na mene, to je to. Tuđa žena. Jače, jače, jače. Ne može jače, no, znači Novki mi kaže da jače to pevam, a ne može kad nije pesma za jače, razumeš bro? Jesi tebi sviđa kako je pevam, priznaj samo. Da, desi, desi, daj bre. Gde ste? Gle. Ćao. Youtuber neki. Kako ste? Može sve što. Mama mi iskejtovala. Ajde, počni da pevaš, ajde. Dream on, dream on. Dream on! Neće, zabavim mi sad telefon, neće! Pevao si, dobro, prošao si challenge. Ajde, koji sljedeći? Plači, kukaj i deri se da te ostavila devojka. Dvoja ljubav, gdje je? Devojka me ostavila! Bro, imaš neki savjet za mene? Ne griga zbude! Sve sam joj dao, sve sam joj dao! Evo, ovu pandu sam joj kupio, vidi! Nima blizi, nima blizi! Imaš devojku? Ali Vico, nisam te ostavila. Nisi me ostavila? Ne, samo sam u drugoj sobi sve vrijeme. To bože, evo dao mi dečko savjet, hvala ti puno na savjetu. Ljubite, brate. Vreme je da muvaš neke devojke. Ćao. Odakle si? Iz Požarevca. Koje si godište, koje godine imaš? 99. Ja sam malo mlađi, 2000. Pa je li tebi problem što sam ja mlađi godin dana? Pa možemo da budemo drugari. Samo drugari. Ili imaš Instagram? Ne, nemam Instagram. A fiksi telefon? Ne znam prvi napamet, to je od moje babe fiksni telefon. Aaa, pa dobro, mogu i tvoju babu da pozove nekad.
kako si upisana na TikToku? Mirjana Stanković. Jel ovo? Ne. Ovo neka baba. Pita, jel to tvoja baba? Jel to tvoja baka? Pa prepoznat ćeš me, vidiš kako sam. Vidim, prelepa. Ćao. Šta imam? Ovo Vico vodiš na dejt. Evo malo, upalio me gledim koga ima, šta ima. A, pa dobro. Odakle si? To bože. Baš si lepa. Ona ima dete. Što si tako zapucala? Da bar bate Vica, bate da bi bate iskočeno me. A, znaš ko sam. Gde da ne znam, druže. Ej, ljubavi. Mol? Ovo je dođi vam, brate. Šta da ostavim? Ja, ako već živimo zajedno, brate. Zašto ti u frižideru praviš onakva sranja? Eto, sad me hejta što sam ostavio nešto u frižideru, vidiš? I ko ti je ta, brate? To mi je prijateljica. Je li ovo tvoje dete? Moje, da. Šta? Ne mogu da vjerujem, brate, kakav si ti seljak? A brate, izdominirao si, nisi zaslužio da te ošte polivam, brate, nakon ovoga. A te os! Ovo je bilo dobro, ovo je bilo dobro. Ti se zoveš Marija? Ne, brate. Ivana? Ne, brate. Ivana. Ne. Marija? Ne, brate. Milana. Joj, da što sam te, joj! Koji si godište, Milana? Sedma. Bizadom Krušac. Ajde da pitaš da ti ocene fizički izgled. Imam pitanje, ne čujem vas nešto. E, ali ona tamo spektatoje u pozadini. Biza. Biza. Bro! Viko se, gdje si brat? Viko, Slave! Aj mi oceniš i fizički izgledat. Kako izgledam? Pogledaj me. Detalj. Super, brate. Znači, on je na 10 koliko? 11. Ja bi bio sa mnom, recimo. Ja bi bio sa mnom, da si žensko. Zavisi, da li voliš likova 14 godina? On misli da je zapucalo, on misli da je zapucalo! Bolje da misli da je zapucalo, brate, ovo je bilo... Zašto ovo ne učitava? Mnogo je lepa, ne možda učita. Džape! Ti si Džape 2014! Da. Zovem Džapeta! Alo, mogu da zovem nekoga? Zovi. Aleksa! Kaži, mogu ja da zovem Novkita? Ja mogu ja da zovem Novkita? Aleksa, gledaj koga sam našao na Omegle. Šmigičku, ovo, ne šmigi, ovo. On je šmigičke našao. Gde si, bro? Da. Pa nisam ja Novki, Isuse. Nije to Novke, Aleksa. Vica s TikToka. Ja smo se, brate, slikali kod promenade kad si bio s nekom devojkom. A plava devojka. Da. Pošteno. Kaži da moraš do dnevnog boravka da bi ja ušao. E, moram sad do dnevnog boravka da bi Novki ušao, sad ću doći. Da bi Novki ušao, ne. I ti ga. Evo ti ga. To Novke? Da, vjerovatno, ili ovo je kada. Novke, lan. Ona mene pali! Novke. Kažeš da moraš da ideš nešto da te sačekaju, samo ja uđem kao lopo. Ne znam, sad ti kažem, jel imaš Instagram? Imam. Javi se kad dođeš za 2 mjeseca. Pa dobro, tim napiši Instagram da smog javiti. Ladno muva devojke, brate, i ja ovdje čekam. Ne možeš da radiš drugo, poliću te vodom. Dobro, a dodatno je bilo. Gdje si bro? Biće se... Tu sam za sekund, da znaš, dolazim za minut, ostani tu. Biće se... Sva što kradeš? Lala! Uf, evo je voda, dobro, stigao sam. Šta ima, bro? Čeđe sam slušali. Vic, ništa kod tebe. A, ništa, ovo je malo upalio me, gledim šta ima. Neko ti bio u sobi. Kako misliš? Bio ti neki u bijeloj majici, uzu ti telefon. A šta me zezaš? A znam da stuvio ti. Šta, nikoga sam ja uvek. Šta, bio u bijeloj majici? Evo ga ispod. Gdje? I druga strana. Dole pogledaj. Gdje? Gdje? Evo ga sad, druga strana. Gdje, koja je druga strana? Ti si legenda, e. Sada je vreme da ti staviš fantomku i da probaš da pevaš Devitove pesme. Mame mi, oko mene samo diliriša. Co se pravi da si utripova? Skipovala te, gaduro! Čekaj, mislim da je skipovala slučajno od sreće. Od sreće! Ne, nemoguće! Zašto nemoguće? Mora voda, šta, mora pa voda. Ispunio sam! Nisi ispunio, muvaš ribe, a... Ukiku, gledaj. Bro, imam tvoj IP dres, dolaziš iz Bosne, iz Kraljeva. A, Kraljeva nije Bosna. Bro, znam ti IP dresu. Okej, okay. I šta sad? Nešto, doći će po tebe. Može. Na, ja. Bro, živiš u Aranđelovcu? Ne, bro. Znao sam. Lik je u zatvoru, brate. Jesi ti iz Beograda? Nisam. Ali mogu da budem zbog tebe. Ali mogu da budem zbog tebe.
Usali se. Glumi da si u vezi sa Biljkom. Ajde bro. Ću da se ljubimo večeras. Ne meni. Vico! Vico, divim! Divim, molim ti. U meni jede cveće, ljudi. Ću da se ljubim s mojom devojkom. A što je onaj tiktoker, a? Njih nije briga što se on ljubi. E, aj poljubi cvet, poljubi cvet, poljubi cvet. O, Bože! Okay, aj sad da Šmiga da dođe kod tebe i da sedne pored tebe. U krilo. Ne, ne, ne. Prijatelj. Šta ti, ne peti partner? Da. Zašto je ogadan? Ćao. Ćao. Jel mi lepa devojka? Jeste. Znam da je to novi. Nije, to je moja devojka. Šta radite tu? Šta radimo? A čekaj, je li moguće da ste mi to uradili? Šta smo uradili? Pre, idi tamo. Ali šta smo ti uradili? Šta ste mi uradili? Pa no... Šta ga grliš? Koga grliš? E, nego sam ja lud. Čekaj, daj mi slušalice. E, pite! Nije, nije, brate. Ja grlila, jel ga grlila? Nije. Nije. Sam. Pa smo ti mi lepo rekli. Vi ste moja braća, vi ste moja braća, vi ste moja braća. Ladno su me kinderi prodali, ja ne mogu da verujem, brate.